Dvorana Kulturnog centra Beograda je jedini bioskop u Beogradu koji je neprekidno 365 dana u godini i radi već 50 godina. Proslava te velike godišnjice počinje 19. septembra specijalnim programom koji se zove Bolje je u bioskopu. Gosti jutra su Vesna Danilović, ona je programska urednica Kulturnog centra Beograda, i Nikola Polić, reditelj dokumentarnog filma. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Svaka čast. Pa znate šta, stvarno jeste svaka čast. Stvarno u našoj kulturi, a boga mi i u našem drugom delu života nema mnogo stvari koje rade neprekidno i uspešno 50 godina. Tako da stvarno to jeste nešto što vredi pomenuti. A da je taj bioskop nešto što je i odredilo duh Beograda. Proslava počinje kada? Na koji način? Sve nam recite o tome. Proslava počinje u četvrtak. Dobro. Počinjemo jednim malim programom koji smo želeli prvo da prikažemo malo kako taj bioskop izgleda. Pre svega ta kinokabina koju retko ko od gledalaca poznaje. I onda smo zamolili Goranku Matić da ona iznese kroz svoje fotografije detalje te kabine, stare takođe 50 godina, sa opremom 35 mm koja je takođe stara 50 godina. Ona je vaš u stvari hroničar, je li tako? Pa ona je svakako prijatelj kuće, osoba koja je bila umetnička direktorka, galerija Arget fotografske puno izlagala kod nas i s godinama prijateljstva. Ono što mislim da je u stvari bitno za ovaj bioskop, za ovu dvoranu, koja nije klasičan bioskop, je upravo to da je nekako vezivala ljude oko sebe, da stvarno postoje generacije ljudi i prijatelja, kuće koji su odrasli. To nisu samo Beograđani, to su mnogi oni koji su živeli u Beogradu, studirali, prolazili kroz Beograd i bili gosti i obrazovali se za film, uživali u filmu. Jedino što se ta dvorana nije fizički menjala svih 50 godina, uslovi više... Što ima svojih draži, ali ima svojih draži. Ne, draži ima. Nema više tako mnogo udobnosti. Bioskop je već postavljen kao neobičan bioskop, kao dvorana, kao mesto u kome se neće prikazivati distributerski filmovi, nego na tim svojim početcima 60-ih godina su već početi. Marija Marinčić-Majdak, prva urednica, je organizovala festivale, cikluse posvećene nacionalnim kinematografijama, tematske cikluse, kritičarski izbor, i mi smo s time nastavili, posebno u poslednjih 10 godina, od kada je gost urednik filmskog programa Nebojša Popović, koji je inicirao mnoge nove festivale. U poslednjih 20 godina u ovom bioskopu su započeti i sada veoma prestižni festivali, kao što je festival autorskog filma. Dvorana Kulturnog centra je bila i prvo mesto gde se godinama održavao, i jedino mesto gde se održavao. Tu je začeta 95. i dalje se održava. To je jedan veoma ugledan festival sada, tako se desilo i sa Slobodnom zonom. Sada, u programu piše da će biti prikazan i eksperimentalni film Pogledi iz mraka. Šta je to eksperimentalno? To je film koji su, to ću ja da budem drska da kažem, to su radile dve mlade filmske snimateljke, Marija Momić i Marija Đoković. Zapravo celu ovu proslavu mi radimo sa prijateljima i partnerima kuće. S čim su to njih dve eksperimentisale? One su eksperimentisale sa zapravo samim bioskopom, samom salom, njegovim romantičarskim duhom. I pošto će to biti premijera, biće za sve nas premijera. Dobro. A Nikola je radio jedan dokumentarni film. Koji? Reci nam ti, Nikola, sve sad. O svom filmu. Film se zove Kinooperator 2063, govori o jednom čoveku koji je ceo svoj radni vek proveo i provodi i dalje u dvorani Kulturnog centra Beograda, a to je njihov kinooperator Dragan Veličković. Koliko znamo koliko je to važan čovek i šta on radi? Pa ja sam se još kao jako mali pitao ko je taj čika gore u kabini ko pušta i koliko je njegov posao važan. I da li gleda baš svaki film? I blago njemu što gleda svaki film. To ja stalno kažem, blago vama, Dragane, što ste odgledali toliko filmova. A šta on kaže? A on kaže, pa ja ću da gledam još, jer njegova ideja jeste da pusti
projekciju i za 100-godišnjicu Dvorane Kulturnog centra Beograda. I to je 2063. Sve u redu. To je 2063, on očekuje da bude to. To je divno. Da, a uopšte inspiraciju sam našao u njegovom tom pozitivističkom pristupu životu i on je kao jedan dečak koji stalno želi da radi, da napreduje. Da li ti iskreno ispričao svoju priču? Životnu, poslovnu? Ja mislim da jeste. Dotakli smo se raznih tema i ljubavi i nekih prošlih vremena, tako da mislim da jeste i mislim da bi bilo lepo da dođete da pogledate ovaj film i naravno ceo program koji prati uopšte ovih 50 godina. I još samo bih se zahvalio produkciji Slobodne zone Junior, bez koje ovaj film zaista ne bi mogao da uspe, jer oni su prosto ljudi koji podržavaju mlade umetnike i stvaraoce. Sve čestitke. Još jednom i hvala što ste bili gosti ovog programa.